Sad uzeli da monteraju montažer mi samo kaže manje samo ovih pokrivalica. Jebemo. Okej. Par koji ti što si dao njemu da umeri. Pa on je merimo ja pisao veliko i on posle vrati nazad ona Sara kad napravi će drugi donete u nebo to. Ja nije mogao da dobi raku. Ne možeš dobiti raku. On je mnogo loše, radali on to nešto u Ado, to ograđe. Ne znači bravo da kamer. Ništa od to. A teli? Nema. Jele, kako stoji ovaj kurac? Ko? Ovo je tek. Pa kao ima trasa. Ni. Tri utakme to 97 minuta, pa ne ima. Šta znači, treba da tu stanu 80 minuta, mi dalje ne igra. Biro ime dva penala su tu. Produnio pet. Ej, pa još da vodi sporo je njega. Batin da ga nikde neka ju propastio. Jedan me. A još je vodio, još je sporo, još je vodio. Pa vodi se sa kopina nekom. Kuća više neće voda, ovdje ću opet zano, Đurića. Pa niko mi... Daj Đurića. Boja mi je. Ne, Đurića. On je zani teren. Pa u zatvoru je vodi. Zatim zatvoru. Kad je mogu da bude najbolji igrač svih vremena iz Jugoslavije, Dragan Džajić u zatvor, to ne može da bude. Pa što ne može Dragan? Pa ko je taj ko je dao otvor da je Dragan Džajić najbolji igrač svih vremena? To su ljudi koji nisu gledali kuće. On nije mogo čekio od čistih čitavnih, to je bio zajedno. On je u život. Jeste, Žika. Ja sam gledao za jedan stadion utakmicu. Miloš dođe, učeo, dao 4 gola, još 4, 28, 4. Nemoj Real dao par, ček, napiši ko hoće. Terzi sad da napravi on. Ovo je Milojevića, to bude drugi Ferbu. Ferbu su mi jedan jedini nikad. Ovo je Ferbu dođe, ne nađe, ne nađe. Ovo je Milojević, to se ne gleda. Dobro. Ajde, vreme! Dvojica od ovih glavi, ono se poremeti ljubom. Doći će možda drugi, nisam poremeti. Ajde, Zvečka! Ko je to? Mislim, Liga je loša, tjela. Tjela je Liga loša, ljubom. Nema brek da dribla kurac, njegov jednostavno hoće napred u avu, tera ako ne može nigde. To je najprostije od toga. Ajde, slobo! Pametan čovjek. Daći!
Bravo, bravo. Vidio meni. Ono da centrum. Ono da centrum.
Da to. Ovdje bi nego da sedi ovdje. Što ne razvijem. Dobro, ide do kraja! O, što se ne rije, da gleda, čak je gleda to meni biti sve. Alo, no. Kad on gleda, kad on gleda, kad on gleda. Sam gledao ovu u prvu ligu, na televiziju, ovo dobro. Za to uvijek to uvijek za kako to je. To kod Ljubljusova dolazi da gleda. Ne bi ni zašto da govori na napadu. Nerviran sam, gadom tako. Probušim. Bolje da neko ljubite, Partizana. Sekundi. Dobro, bravo.
Ti ideš da gledaš, ja ne idem. A ti uzmeš pare, kule. A, gledaj, kule. Evo sam da idem. Je, Dragane, to treba oporazovati. Ajde, ajde, idi, ajde, idi! Odmah prva, bravo. Bravo, ajde. Jebe, idi. Tvoja, tvoja. Pa kada mogu? Ajde, pa ne bre, ovo je nije ovo. Dobre. Nije opsedio. Nije ni Dibo sudija trkulo. Kako moga? Pa nije opsedio. Pa nije. Ova je posljedio. Pa što je kure, nije out bio dobio? Nije opsedio. Nije ni Dibo onaj out. Ovo je nije. Pa nije opsedio. Sudija je bio. Nije sigurno. Pa nije digao najbolje, posle kad je ovaj spet tiro. Da mene ovo nije opšte, pre uletio, obišao ga. Bravo, ajde. Ajde, dneza, ajde. Daj desno, loku. Zvaću te na polovremenu utakmicu, ali može? Nešto snimam, važi. Ajde, zovem te na polovremenu. Važi, ćao, ćao. Bravo, Gatar, ajde. Pa šta sviđan, bre, prekvidi, bre, pujdi lopte, pa ti onaj. Pa šta sviđan? Pa ti onaj, džabe. Ima lopta, dječko. Pa ti se lopta, dobro, ajde. Pošao, neće, pošao! Ajde, još neco, bravo, neco. Pošao, desno, ajde. Daj mi! Ajmo! Kada je dugo? Leđe! Ah! Jebem! Leđamo, kaži. Da izje u džaju. Ajde dok si tu, dok nisi seo. Publika izje. Nisi seo. Da. Čekaj, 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 imam ovo. Ajde, ajde. Ja imam ja. Kada će mi se ovo? Kada će mi se ovo? Ajde. Oskoče na njega je. Tako je sajno. Hajde vrčari. Bez rezultata. Bravo. Bravo. Hajde.
Gleda nešto ko elektronike. Bravo, bravo! Ajde, vreme! Bravo Nikola, ajde. Linija, linija. Pazi. Najbolje.
Da to nema nigde u svijetu. Samo kod nas. Imaš loptu, ideš na bedu, ajde Dobro, kajde. Ajde, sule! Nema ovdje od futbola, nisam. Oni kruži. Ovo sam treba zato, da li ćemo polući, da li sada zato, kličko mače. Dovete našu temu, da ne gledam. Ako ispada, da ne gledam. Sad, idi! Odlično, idi sad! Ajde, šta je? Neća! Pa daj mu karton, jebo to! Oni gledaju bolju gostinu. U kući su izgubili to. Radnička Novi Beograd. Da. To je našu publiku. To će biti najprije. Nemaju podršku. Pobedila ista 3-2. 3-2 dobro ista. Dobro 3-2. Zaređali su bili 4-te poraze. 5-0 su zadnje. IMT radnički 4-0, 1-3. 4-0 su bili u Čiru. Ajde, ajde! Ajde, realni zdravo! 4-0. 4-0, a? Dobro je, dobro. Opa, opa, da tu! Sad su četvrti. Ajde, pa, hoćemo se, hoćemo! Vlaga me je lepao.
tam prvo normalno. Evo, bilo to. Bravo, bravo, bravo. Tu skupina da mora kaš. Da, kali prišto ovde. Ovo je borba se ovo. Blisko, blisko, blisko. Pa i treba. Aj sad, daj mu! Pa čiraj bre! Ovo je faul po zade, ovo je faul pre. Bravo! Idi sad! Reče i oni. Ajde, bil mezu, ajde! Pa sudija ne opomija, taj nije on čovjek grije. Odi šta, sam! Izlazi, izlazi, kura! Može, izlazi, izlazi! Može, iza, na ono! Iza, leđa, ele! Ile! Sve svala, sve svala! Evo, ajde! Ajde, Jon! Pa držao ga! Bravo, ajde! Daj mu! Idi! Stani! Jebote, Bog! Najgore, Bogu, nešto je drugo tu radit.
Daj mu! Ide dole ko lopta budala jedan. Hajde gore, Đole! Đole! Hajde na njega. Idi, idi! Đole! Da! Da, Đole! Pa trener u kvaru se ne povlače, jebote, onaj ko se zove u kvaru. A! Pa isto ko i ovi. Pa čure, ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde. Pazaj napred, ajde, kreni. Lego na njega, jebo. Dobre, ajde, ajde. Druga vratka, druga, nema tu komplikovanja. Nikto mu to piće. Tako je, bre, šta?
Odličan, odličan, ti si naš. Igraš za nas. Ajde, ajde. Kome sad? Ajde, ajde. Daj mu! Daj mu! Nemoj, Vojvoda! Dobro je, Niko, ajde. Pa vreme sudija, vidi šta radi, veziva sad, jebo ti o mater. Veziva pešku, sad kad treba izbaci lopu. Hajde! Thank you.
šta je sada žoda je loptu bre u kuću. Bori se ovo je jedno. Viđi jedan, vidi oni svi gledaju. Daj mu! Meni se sati! Ovo je čet, onaj stoji, onaj će biti skoči, evo. Bila neka lepa. Dobro je, ajde, možete, ajde! Pa mora da je bunar, kad nema skoči, nema skoči. Vidim, pa vreme sudija, vidi šta radi ovaj bilmez. A, jeste. Bravo, Gatara. Bravo, Gatara! Te pušti. Glavni je da je dobro. Ne znam da ima Jeste. Izvedi ga napolje! Bravo, pređeš elektranu, samo pravo. Vreme! Znači, pređeš. Kad bi bio tu kod drugog korča zoveš, ti da ti kažem tačno gde sam. Nije došlo ti. 4 km sam odavle. Ja! Uljarica, uljarica. E, jer da te prođeš to, dosta je 4 km. Znači, govori... Pa šta sad leže? Za nju nego pravo... Pa laže, bre! Ja sam tu, ali ja bih ti sve objasnio. Znači, kad dođeš dotle, ti me nazovi i šta misliš da treba ponesti. Sad mu nije rije, daj mu štrveni, jebo ti ovo mati. Jebo to se, da jebo, 5 puta se zajebava. Ajde, bre. Otprilike, kada, kada, otprilike, niti. Evo, dva sata. Ajde, ajde! Važi, ništa, ništa, zopi, ajde, čućemo. Važi, važi, za to. Odlično, stanu sad, idi! Dobro, dobro smo zašli. Na jedan auto, da mrađu, da mi ne dođu. Ajde! Daj ga odmah, evo ga. Bravo! Bravo! Ajde, još jedan! Ti bio ko? Nisi. Pa to je jedino što ima da snimiš. Ovo snimiš i to je kraj. Možda ugasiš kameru. Čo mi? Da se toči bateri. Ajmo još jedan, ajmo još jedan. Oni su gotovi, stali. Ajmo, ajmo još jedan i dosta. Dobro, to je dosta. Dosta.
tako je. Ali on je tu, tu će pravi. Teraš do 20 metrka. Levo, levo, levo! Pa vidiš kako baca je! Ne može da baca daleko. Idi, Đole, idi! Sačuvaj, Đole! Jurija je dobro. Evo je, čak, čak. Vidio, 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 vidio.
Ajde, izlađu za desno, izlađu za desno. Dođi, desno. Pa što mu daješ je BM tik. Znači, beži ti lopte, snimio. Stavi je u noge. Bravo, Slopo, bravo! Tvoja! Izbacuj, bez desno, bez desno, dugačno. Hajde, Mari! Bravo, Mari! Da, sviraš je. Vrati loptu nazad, sudija, bre, bre. Kod ovog sudija mora neko. Leđa, pićo. Odlično. Daj mu to. Odlično. Bez desno, bez desno. Zajte, majmune! Bravo, Lucije. Evo, lepo. Evo, tvoja, tvoja, tvoja. Daj mu! Daj sredine malo! Daj mu lop, dobre budalo, jedno što budalo. Odlično, majstore. Odlično, dobar ti. Dobar si, ljudi.
Thank you.
Penzioneri, lagni cene, penzioneri svi. A mi smo zaradili, no ti nisi dobio. Jeli, to nisi da ti dobio penziju. Polomili ste. Da ga ne, to nije on dobio penziju, nije zaradio. Polomili ste. E bre, mlado, ruski, on se aktivirao. Ne mogu da ovdje kućiće. Bravo, Slobo, bravo! Baci! Tvoja, tvoja, tvoja! Bravo, bravo! Ode Nike bre. Hajde. Daj ga. Bravo, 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 Pićo, bravo. 1:11:40. Idiote jedan. Ajde, Đorđe. Evo, samo ga lopuješ. Pa tamo da digo malo više. 7 metara goma. Samo da pebaš. Dobro, dobro, dobro. Da se digo malo. Samo da ti premerim koliko je to zavde. E. Odi, bravo, bravo. Ajde, šta onda te prenume? Idi do kraja. Ostani ti tu, juče. Bravo. Dobro, Ćiro, vidiš. Još jedan, dajte.
Vrati ga nazad, bre! Jeblate ruka. Samo polako. Ne daj, ne daj mu ljuk. Ne daj. A daj mu crveni, jebem ti crveni. Ko ne vidiš, čovjek? Nema. Druga lopta, druga lopta. Odlično. Ne zna, vi da ne zna, jebe. Ruka ubi djete. E, ruka ubi. Preko na djeti i ruku stavi. Otvori, Pićo. Udari njega, jebe. Mare! Uđo. Pa šta si sad ustao, vole, jedan? Sad te ne bole noga. Karton to je. Pa daj nada, dva tu zuvija, vidi gdje. Pa vrati lopu, bre. 20 metara, ste lud, bre. Da neki zapravo. Nemoj da je bavati, jebe. Vrati lopu nazad, bre. Opet isto. Ajko. Pa vrati nazad 10 metara. Provociraju. Filmezu jedan. Pa provociraju ga, zajebavaj ga, na nego je očigledan. Vidiš kako se jebavate, vidiš? Koja? Idi! Idi! Bravo! Šutni je glas. Šutni je glas. Ha, jebe! Jebote, bo! Ej!
I moj na šutu jednom trutu koji mi je dobar ugao za šutu. Desno sine! Bravo, Gattara!
Idi sad, okreni sam si. Sad dižeš nogu, jebe mi ti. Bravo, idi. Hajde! Sad dižeš, jebe mi ti ruku. Aj onda faul ovde, majmune, jedan. Ajde, Pićo, 10 minuta još malo. Ajmo, istrčite to. Još! Bravo! Odlično, odlično. Odlično. Kako faul? Kupi još. Ne, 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 Bravo, Klopo! Ajde, ajde! Leđa! Bravo, Klopo! Ajde, ajde! Ajde, ajde! Ajde, ajde! Ajde, ajde! Ajde, odlično! Da, ovaj, da mu je radio sad! Ajde, ajde! Da mu je radio sad! Da mu je radio sad! Oni su tamo radili.
da je zvorio predvodno i ovdje ti smo dogali. Ali znaš sve. Nipo je dinutrije. On ti su veliko polje. Rašić lebio se. Ebem ti, maša, tu se tere skuči. Staje, sam ti vidi, staje. Ebre, gospodine Surija, bi tamo mađe, mala koga je mogu sprcova. A dobro, gospodine, majte, tamo je mađe. Sad ti nije ništa, a? Gleda mu gaži, kako god ogane, ovako, ovako ne duši. Sad nije filmec u ništa, možda šutira. Ne mora da gola da nego može da napati. Prekid stoća pa. Odlično. Odlično. Idi! Odlično. Odlično. Daj mu malo, gurni. Odlično, super. Koji je četvorka? Kočar, najbolji. Ovaj četvorka, ne da. Najgori je bio, nemoj. Kako idu dobro, Luko će vrat onog sporta. Kako idu dobro. Dobri djeda koji pradjede cijelo lom. Dobre. Priči grad. Kornin! Dobro, ajmo još 3 minuta. Nek se dešava. Da, vidite, ovdje 4 minuta. Vodite ga sad, ustajmo. Evo gol. Pod Moleno. Šut! Leđa! Leđa! Sačuvaj! Leđa! Hrvaki na levo! Ne možemo prijeti. Pa šta ga drži? Pao, danas me, šta? Lako, desno, eno ti desno! Ono, vi ću je desna strana sam. Bro. Vidite se glumio, da li da udari glavom, da ga prebaci u nešto? Bravo, Ane! Veljo! Čisti ga tu, čisti. Ne daj mu. A čisti ga, Veljo, bre! Tako, vidi. Vidio sam po Možda da igra u zvezdi, u Veljo. Nema ni Partizan bolji što je na to. Ajmo još malo, ajmo još malo, par minuta.
Idi, idi. Sićo, pomozi. Idi. Idi, ne znaju. Tu, ne zna. Još. Tako je. Bravo. Danas, ajde, ajde. Ne znaju ni ništa, gotovi su. Bravo. Četiri. Ima i zao, samo ono, tri minuta, sedam minuta. Vidjet ćemo koliko će da pokaže četvrti sudija. Odlično, odlično. Jel imaju ono? Jel imaju ono? Izvuči ga na gore. Šta bi trebali sve kao ovo to palo? Ne vidiš, ovo se odšli. Ako ne ste steru sada. Da, ne bi malo više. Pa znao. Tako je. Da džubri teren. Jeli, džubri teren. Pazi, Slobo! Bravo, Slobo, bravo! Ajde, ajde! Ne znam, ovo je ništa. Dobro. Odlično. Bravo, Gatara! Ajde, ajde! Slobo, nemoj, Slobo. Ne! Ništa, gotovo. Bravo, bravo! Juri! Njega! Nisam, uzimao sam kabel. Tu! Bravo! Nema, bravo! Ajde, ajde! Hvala vam minut, nije bilo znam, nije bilo za jedna. Ne, tada, oni su teko dva. Nije bilo neki čekar, nije bilo neki. Teko dva. Dva minuta. Dva minuta. Ovo, tako, ajde. Dobro. Ej, on te baš kuri. Pa vidi da leže, pir me zjebem! Dobro, bravo! Hvati! Daj Sare tu, otišao, daj, da li je moguće da on tu... Vreme su ti ja! Bravo, Gatara! Nisam privolio. Gatarina je ovo. Opaj, bre! Pa ti go, sudija! Opaj, bre, ti lud, bre! Da, nije isto 5 komada. Vidjet ćemo se.